10. Pa neće. Ne, pa imamo možda 10 borbe. 10, da. Pa dobro. Ja mislio 20, mislio sam se. Pa prije sam na 6. Tako. 6, 5. Baš se stilka, ono. Stilka, ono. Ovo je da stilka nema 20, nego da ima 5, pa ono ne. Ne, nisu igrati. Baš se stilka. Kaj? Flipper, flipper, da. Baš se stilka, ono. Flipper ima. Flipper. Kaj bi kupio, kaj bi igrao da ima? Pa ne znam, to opće ne govore ovi. Šta igraju? Igrici. Yeah.
zdaj je glava.